Prvo da se zahvalim Žarku što me je pozvao i uvek se rado odazivam ovako. Mislim da je jako dobro da razmenjujemo iskustva. Ja sam radoznao čovjek po prirodi i ja uvek volim da vidim šta drugi imaju da kažu, da prenesu neka iskustva. I onda se to trudim da, ukoliko mi odgovara, naravno, uklopim u neki sistem, ako se osjećam komotno sa tim bolje, ako ne, pokušavam da nađem logiku neku i tako dalje. Na kraju, uvek je dobro da čujem nešto, pa makar se i ne slažem sa tim, ali mislim da je jako dobro da se to, da se to kaže, da se čuje. Želim da se zahvalim vama što ste ostali. Ja znam koliko je naporno sedeti u ovakvom ambijentu dugo i slušati, ali ako postoji neki motiv i ljubav prema ovome, onda to i nije toliko teško. I drago mi je da vidim svoje dugogodišnje prijatelje i da imam priliku da ih vidim posle toliko godina i nadam se da će ovo da koristi svima. Ja se vraćam na početke. Meni je uvek bila, od kako sam počeo da se bavim ovim poslom i od kako sam počeo da idem po klinikama i po ovim seminarima, to sad klinika koja smo doktori neki, ali ajde, tako se zove, uvek mi je bilo zanimljivo, uvek sam tražio, daj čovječe, otkri kako si do toga došao, šta radiš u stvari, koje su sredstva, šta su, vežbe, kakve su to vežbe kojima se ti nekoga nešto naučio i došao do nečega. A ovo sve ostalo, to dolazi posle. Znači, side, middle, ne znam, ice, hedge, šta, sve to, ako nemate igrača koji je sposoban da uradi neku stvar, da izvede neki taktički element, besmislan. Tako da, u tom smislu, ja se uvijek vraćam na početke. I sad hoću da pokažem u početku razliku između rada na osnovnoj tehnici, na fundamentima i na takmičarskoj tehnici. U stvari, po meni je prvi susret, odnosno kada dođe do aktivnog suprotstavljanja odbrane napada, to su počeci rada na individualnoj taktici i na razvoju mišljenja, na obuci i usavršavanju donošenja odluka. I to je po meni jako važno. U zavisnosti od toga kakvi su vam planovi u nekom mikrociklusu i gde se nalazi trening, pojedinačni trening, gde mu je mesto i od toga šta hoćete da radite, vi vršite izbor vežbe. A to je isto važi i za ove vežbe jedan na jedan. Ja ću da preskočim jedan deo. Prvo, sada je opet aktuelna tema o igri jedan na jedan u mlađim kategorijama. Ne znam, to se kod nas, ne znam kako je ovde, ali pretpostavljam da je isto. Mi smo pokušali unazad 10 godina nekim restriktivnim pravilima da omogućimo i da razvijamo kreativnost igrača, a paradoksalno dobili smo igrača koji su bolji u igri pick and roll i 2 na 2 i tako dalje. Nemamo dominantnog igrača u igri 1 na 1. I smatram, dokle god su FIBA pravila ovakva kakva jesu, da ćemo imati tu problem. Jer prosto ne možete da tražite od trenera u mlađim kategorijama da pogrešno uče decu da igraju odbranu, zato da bi mi generisali nešto u napadu, da bi poboljšali kreativnost i da bi omogućili igru jedan na jedan. Znači, sve dok ne budemo usvojili pravilo 3 sekunde defanzivne, mi nećemo to imati. Ne u toj meri u kojoj se to možda očekuje i u kojoj je to prisutno u NBA, recimo, gde je širi teren upravo iz tog razloga.
Sad ja da ne bi, ja ću se potruditi da ovo bude stvarno brzo, dinamično i nemam ja dovoljno papira da podelim ko što su me savjetovali moji prijatelji iz Trebinjci, ali ja ću pokušati da to učinim što je moguće zanimljivim i kraćim. I naravno, to je opet teško za mene, zato što bi ja sad najradije da kažem sve, odnosno makar što je više moguće. A poštujući vaše vreme i činjenicu da ste ovdje celo poslopodne, to praktično nije izvodljivo. Naravno, i meni će koncentracija vjerovatno da padne u jednom trenutku. Ja ću da počnem odmah sa obukom. Pokazat ću prvo u uvodnom delu ću tražiti od igrača da izvedu neke elemente bez aktivnog suprotstavljanja odbrane koje ću kasnije tražiti u vežbi 1 na 1 da pokušaju da prime. I onda ćete vidjeti u stvari razliku između obuke na osnovnoj tehnici i takmičarskoj tehnici, odnosno sa aktivnim suprotstavljanjem odbrane u vežbama 1 na 1. Sve vežbe danas koje budem radio bit će na polovini terena. Ja sam skoro imao jedno predavanje, to se nalazi na YouTube-u, vezano za 1 na 1 na otvorenom terenu, gde ja mislim da je najveći prostor u stvari za igru 1 na 1 u igri, na utakmici, u 5 na 5. Znači tamo gde mi nemamo definisanu stranu pomoći, formiranu odbranu itd. Tako da ja ne bih se vraćao na to, to je manje više poznato, ali smatram da je to isto spada u ovu tematiku 1 na 1, samo što ću ja to da preskočim, ja s njima danas neću baviti. Ajde, dečaci, koliko svi uzmite po loptu. Svi po loptu. I za sada samo koji imaju loptu neka budu na terenu, ajde. Ajmo. I stanite na bočnu liniju terena. Samo ću da vas uvedem kratko u trening. Jasno mi je da njima isto posle nekoliko sati u ovoj sali nije potrebno zagrevanje, ali za potrebe ovog predavanja ja ću da odradim kratko nešto. Raširite se po bočnoj liniji. I sad, ove stvari koje ćete vidjeti ovdje, ja imam utisak, prateći moje trenere tamo i mislim, imam utisak da su treneri malo prepustili ovaj deo trenerima koji se bave individualnim razvojem. To je sad posebna tematika, ali mislim da postoji način da se na timskom treningu odradi i ovaj deo. Ja ću od njih da tražim da rade po širini, bez završnice, prosto da ne bi gubili vreme. Naravno da je sve moguće uraditi i na drugi način, organizacija treninga može da bude potpuno drugačija i može da se vežbaju i završnice. Samo hoću sada tamo levom rukom, nazad desnom rukom, prosto samo dribling, ajmo visok dribling, tamo levom, kako sam rekao, levo ruka tamo, desna ruka nazad. Dobro, idemo nazad, ajde. Sad idite sa prednjom promjenom, svaki drugi dribling promeni, ajmo, svaki nađi ritam, svaki drugi dribling promeni, prednja promjena. Ajde, ispod. Svaki drugi, ne svaki, svaki drugi. Svaki drugi, dribling sa strane promjena, ajmo malo promeni. Dobro, ajde malo sada da promenimo sljedeći način. Znači, jedan dribling ovdje, pa onda promenu dole, pa dribling ovdje, promenu ovdje, dribling ovdje, pa promenu ovdje. Znači, malo sa jab stepom u stranu, ajde. Bravo. Nije dobro. Dobro. Dobro, dobro. Ajde, sad idemo iza leđa promeni, svaki drugi dribling iza leđa, ajde, da vidimo neko. Ajmo, samo svaki drugi dribling promeni iza leđa. Dobro. Ajde, probaj da se ne zaustavljaš u jump stopu.
Probaj da nastaviš kretanje. Dobro. Dobro, nije loše. Ajmo sada jedan... Idemo sada in and out, samo na onu stranu, samo in and out. Svaki drugi dribling. Svaki drugi dribling, desna ruka tamo, leva ruka ovam, ajde. In and out. Jedan, in and out, dobro. Dobro. Ajde dalje. Ajde sad napravite kombinaciju. Napravite kombinaciju in and out pa prednja promjena, in and out pa prednja promjena. Može i međunožna sveda. Može, tako, ajde. Samo nađi ritam. Svaki drugi dribling, ajde. Dobro, ajde sad da se zaustavimo na spoljnu. Znači, prvo ja u obuci sad se ne zadržavam ovdje, imam u jednom driblingu dva koraka, uvijek ukršteni i ovaj, otvoreni i spoljni. Hoću na otvoreni korak da zaustavite u driblingu. Znači, hoću ovdje dribling, dribling. Ovaj. Posle ovoga hoću napraviti međunožnu promjenu, posle ću vam reći šta vam je to. Opet imate ukršteni dribling, dribling. Opa, dribling, dribling. Ajde. Dribling. Nema dva. Ej, nema dva. Dribling, ukršteni, sljedeći dribling, nemaš treći korak. Ajmo, ajde nazad, ajde dribling. Ajde. To, promeni. To, e. Odlično. Dobro. Evo sad ste već nešto sami uradili što ću ja tražiti. Idemo sad, to je u driblingu, idete u drop. Dribling uradite drop, odavde idete 1-2. Zaustavi, krećeš dalje u levu stranu. Imaš dribling, dribling, drop, dribling, 1-2. Dribling, drop, 1-2. Dribling, drop, 1-2. Ajde. Bravo. Levo, ajde. Hop. Bravo. Evo ga. Ako ja mogu da dam... Ako ja mogu da dam svoje viđenje ovog... vaših pitanja. Evo imamo ovdje klasično primjer dečka koji jednom u jump stopu, jednom u brzom zaustavljanju, 1-2, jednom spoljna, unutrašnja, jednom unutrašnja spoljna. Mislim da je za igrača apsolutno važno da se od početka obučava svim tehnikama. Zbog koordinacije, zbog kretanja i tako dalje. Pitanje brzine kojom se to izvodi i onih sila centripetalnih, centrifugalnih koje su važne da se ne dođe do povreda. To je drugo pitanje. Ali u tehničkom smislu ovuke mislim da što ranije krećete da ih obučavate. Sve. Naravno, ne mogu da tražim od igrača koji nema razvijena mišiće, leđa i ramenog pojasa, pogotovo nogu, da šutira za 3 poena. Tu ću da korigujem distancu da mu ne bi narušio tehniku. Ali mora da bude raznovrsan. Mora da bude raznovrsan. U tom smislu ću da pokažem vežbe jedan na jedan koje će da pomognu razvoj slabije strane ili nekog elementa koji oni nisu dovoljno usavršili. Sve ok. Idemo, idemo posle ovog dribble stepa. Jel? Hoćemo da se zaustavimo u jump stopu. Ajde. Znači imamo drop. Imamo ukršteni, sad ide istovremeno udarac lopte i unutrašnja noga i odatle idete na doskok na obe noge. Ajmo. Tako, tako je, odlično, odlično. Bravo. Nije dobro. Bravo. Ajmo na drugu stranu. Dobro. Nije dobro. Ovo, tu imamo. E sad ćemo da radimo isto, samo što ćemo dodamo polu korak, jedan. Posle ovog dropa. I sad imamo ukršteni, pustit ćemo loptu, imamo polu korak ovdje i odavde ćemo da uhvatimo loptu 1-2. Znači ovdje, tu, pustio sam loptu 1-2. Ovdje, tu, pustio sam loptu 1-2. Pusti je naprijed malo, ajde. Nije dobro, vidiš. Ima razlike, dobro, blizu si. Dobro, pazi, nemoj trčati. Op, dobro je, bravo. Bravo, to je dobro. Znači, dlan iznad lopte. Nemoj da nosiš loptu, prekriše pravila i tako dalje. Da vidimo dalje. Ajmo još jednu. Bravo. Nije dobro. Nije dobro.
Što u ovom slučaju nije ni loše za njega. Za njega nije ni loše. On se zaustavlja spoljno, unutrašnje. To je zaustavljanje karakteristično za visokog igrača ispod koša, gdje mora da trpi kontakt. Ajmo sada se zaustavimo spoljno, unutrašnje. Isto idemo u drop, baci loptu napred i zaustavi se spoljno, unutrašnje. Ajmo. Dobro. Dobro. Da vidim, ajmo još jedno. Nije loš. Aj ti si mi nekako tu... ti mnogo imaš, sad si pretero. Nemoj da mi koračeš. Ajde sad to da vidimo. Pa pruži loptu napred, ponudi je, znači odavde, ideš u ovaj 1-2, ovdje, pa napravi prednji pivot. Pa onda idemo na drugu stranu, levo, ovdje imaš drop, ovaj pa imaš 1-2, ponudi loptu ovdje, pa napravi prednji pivot. Ajde. Bravo, odliš. Dobro, fin. Gledaj, pruži loptu. Ne, to je leđni pivot. Prednji pivot, znači pruži napred otvoreni korak, ne, otvorenim korakom prvi kontakt, ajde. Dobro, evo tu, možete da vidite. Dobro, nije loše. Op, nije dobro, već ćemo sad. Dobro, dobro. Ajmo sada da se zaustavimo u speed stop i ispod noga. Znači idemo isto drop ovdje, idemo ovdje 1-2. Odavde idemo opet drop, idemo 1-2. Drop, 1-2. Ajde, samo kratko, par minuta vas uvedem. Dobro. Ajde. Snažnije to, digni. Snažnije loptu ispod dupeta da ti ode gore, možda šutneš, da izvučiš. Možda šutneš, ajde. I gore, tako. Nije lošo. I sad ću, umjesto ovoga, malo pre smo imali ovaj dribble step ovdje, umjesto njega hoću drag, povučeš ispod, switch za meni noge. Nastavi na drugu stranu, ukrštenim korakom, op, za meni ode switch, ideš ovdje, op, za meni switch, ideš ovdje, ajde, op. Ova nešto nije dobra, ali ajde. Odlično, switch, odlično, bravo, super. Spusti ramena na koleno i posluži se slobodnom rukom. Probaj slobodnom rukom da pipneš pod. Objasnit ću kasnije zašto, tako? Tako. Spusti ramena na koleno, nemoj da sediš. Odlično. Bravo. Dobro, djelo. Odlično. Odlično. Ajmo sad se zaustavimo u step out. Čistit ćemo drop. Hop, step out. Ajmo, drop, step out. Ajde. Fino, dalje, fino. Dobro. E sad, ajde nazad, isto ćemo u step out, ali zaustavi prvo u dribble step. Znači ideš isto iz ovoga ovdje, pa se zaustavi ovdje na ovaj. U ovom trenutku, kad je lopta krenula gore, za meni switch, idi u stranu. Isto ovdje, pardon, ovdje je ukršteni, na ovaj, hop, i u stranu. Ajde. Valjda neću da se svalim do kraja. Zameni noge. E, odlično. Dobro, dobro. Dobro. I sad, vi možete se igrati sa ovim, ali ovo je jako važno. Zapamtite, po meni, u košarci najvažnije je start i stop.
Iako nemate dobar rad nogu, teško, osim ako niste spot-up shooter i tamo te neko zaboravi, loš scouting ili šta ja znam, i sad stojiš tu, čekaš, neko ti baci loptu, ti je staviš. I ako ti je to ceo posao u košarci, onda bez ovoga teško se igra. Rad nogu smatram da je nešto najvažnije u košarci. Evo, mi radimo kratko. Svaki dan može se uraditi po nešto od ovoga. Hoću sad, gdje sam stao svoj, da vam pokažem kako možete igrati. Dajte neku sekvencu, ćemo da odradimo tamo. Probajte da zapamtite, ne znam, od ovoga ovde, pa idemo ovamo, pa odavde prebaci loptu napred, na drugu stranu, pa ovde u dribble step, pa u šut. Evo, ja ću da probam da uradim. Mislim, možete da izmišljate šta god hoćete. Samo je važno da ima ritam i da je korektan rad noga. Znači, šta sam rekao? Rekao sam spisno. Znači, ovde, ovde, finta, ovde, dribble step, šut. I sad idem na drugu stranu, tu istu sekvencu. Ovde idem, finta, op, tu, switch, noge ispod kukova i na šut. Ajde, probaj. Pogledaj gore malo, isfintiraj, igraj se, opusti se ovde, ovo ti je važno, ramena su vaša. Znači, posle ovoga, pogledaj gore, zini ko će šutneš. Odlično, bravo. Dobro. I ajde nazad nešto drugo. Ajde, ovde ćemo samo ispod noge, pa ćemo kontra, spoljno, unutrašnje, znači imamo ovaj. Ideš ovdje, switch, shoot. Hop, switch, shoot. Ajde. Bravo. Dobro. Evo, sad ćemo još nešto. Sad će svaki, ili ima se ko umorio? Ima se neko umorio? Ima ovi dečaci, probaju malo. I ovde je isto važno. Hoću da nabaciš loptu i tamo da se zaustaviš u 1-2 kontaktu, ali bez zaustavljanja, sa malim skipom. Znači ovde, sa ove, na ovu i odavde ideš dribling 1-2. Ja ću posle da elaboriram, da pokušam zašto je to važno. I kad završiš to, ideš na drugu stranu. Sa ove, na ovu, 1-2. Sa jednu, drugu, 1-2. 1-2. I vidite ritam. Znači, ovo je posebno važno za kretnju na perimetru. Baci mi loptu. Evo ga, trenutak. Kad ja primam loptu i trebam kukove da okrenem ka košu, da bi mogu da napadnem. Zbog toga je taj mali skip. Evo, sad moj kukovi ka košu okrenut. A ja odavde mogu da se igram. I to ste imali priliku da gledate na Euroligi. Ajmo dalje. I sad odavde ima prednjim pivotom polazak, leđnim pivotom polazak i tako dalje, tako dalje. Dođite vas dvojice ovam. Ajde vam. Hoću da preskočim što... Jedan ovako, jedan ovako. Bliž. Bliž. Isto, ajde, dva igrača. Može ovdje, da bi oni vidjeli svi. A vi se ovako okrenite. Ne, vi se okrenite ovako. Tamo leđa. Eto, super, super, stani. Ovdje, ti ovdje, nazpod njega. Eto. I tako, i ti tamo. Tako, te možeš da vide iz dva ugla vezu. Imamo loptu u desnoj ruci. Sad se setite malo pre šta sam vam tražio na dribling, šta se radili. Sve vreme radimo, takav polazak je bio na dribling, ajmo. Šta je bilo? Tako je. E sad ćeš po prijemu loptu to duriš. I sad ja njemu bacam
iz moje desne u njegovu levu. Kojom će on nogom da ide napred? Kojom? Levo. Tako je. I ja ću isto. Ne, ne, uzmi loptu. Imamo isto vreme. Ti meni, ja tebi. Ovdje. Op! Si vidio? Ali u mestu radim. Sad da bi njima bilo jasnije. Gledaj šta radim. Ja ću da priđem na liniju. Učili smo, to je pre 20 godina, 30, kad sam ja počeo isto, pa je bilo prijem lopte, noge pod loptu i osvajamo prostor. Osvajamo prostor. To više nije obavezno tako. Ne mora da bude. Prosto zato što, ja ću to kasnije da objasnim u jedan na jedan vežbi, jedan na jedan se kreira na close out. Na close out. Ne može se kreira jedan na jedan iz 5 na 5. Mora lopta da prođe s jedne na drugu stranu ili da ima nešto što liči polusistem, ne mora bude šablon, ali mora da se desi odbrana se pomiri s jedne na drugu stranu i da mi kreiramo manji ili veći close out. Ja napadam na close out. Znači napadam kad on ide na mene. On, to je moja prednost. Ne kad ja idem na njega. Kad on ide ka meni. E sad šta ja radim kad imam? Dodaj mi loptu. Dodaj mi. I ja sad idem ovdje. Ja idem ka njemu. Ja mislim da je ovdje ovaj, on u očiglednoj prednosti. Ja hoću da ja kad dobijem loptu, op, u mestu, izvini, baci loptu, da ja u mestu budem spreman u trostrukoj prednji. I ni to nije obavezno više. Ne moram čak da budem ni u trostrukoj prednji. Mogu da reagujem odmah ukoliko sam obučen i čitam njegovu kretnju. Znači, šta sad ja hoću? Samo ja da pokažem. Idi malo dalje da se ne sudarimo. Idi malo dalje. Ne, ja hoću da budem na liniji da bi oni videli. Evo, iz leve ruke u desnu. Ide, op. Evo koliko sam osvojio prostor. Za stopalo. Za stopalo. Znači, u mestu radim isto što sam tražio od njega u driblingu. Uradim drop. I sad sa ovim imam pull up. To mi je prva opcija. Evo, sad je to vežba. Samo to hoću da uraditi. Jedan drugom loptu. Ovde. A ti bi meni mogao da baciš koja tebi. Jebi ga, ne mogu ja da čekam ti. Ajde, ajde sad levo. Nemoj napred ići, u mesto. Ajde. Ajde vam. O, a nemoj to, vidi šta radi. Ajde, daj vam. Vidi ga vam. Op, ti namjerno, ti si loš drugi. Ajde. Op, op. Evo ga. Ajde dalje, levo. Op, op. Ajmo dalje, ova. Op, op. E, to hoću samo. Ajde, ajde. Dva, tri puta samo da oni vidi. O, o. Dobro, vrati se na... Ne napred, u mesto. U mesto. Dobro. E sad, sad je pusti, ali drugom rukom. Desnom je prihvati. Sad ćeš levom, ako ti je desnoj ruci ovaj. Znači sad levom je prihvati. Ajde, uradi se. Ovo mi baci u dribling tamo. Baci u dribling i iza, 1-2. Nemoj se, znači, kreni odmah napred. A ti ovdje, a on tamo. Ajde. Ajmo. A što čekaš? Daj to ritam, daj neki... Odmah. Ajmo. Op! Brže mu daj lopu. Prihvati je jednom rukom, drugom je pusti u dribling. Ajde. Tako. Ajde. Dobro je, bravo. Dobro, znao sam da će ti da uradiš kako te. Odlično, to. Ajde. Ajde. Pusti je, uhvati je. Uhvati. Pa je gurni napad, ajde. Samo je pip. Ne, ne, sad na ovu stranu ideš. Na ovu stranu se treba ideš. Ne. Na onu stranu ideš. Krije, baciš lop, baciš nogu napred. Je li tako? E sad si bacio. E sad ješ ovam, ukršteno. I sad štitiš loptu na sljedeće, ajde. I sad, tako je, uvati je. Ovo je isto, malo ih teram da rade atipično neke stvari, neki razvoj. Dobro, ajmo sad da se vratimo na ukršteni, ono što svi znamo. Znači idemo u trostruku, idemo džeb u stranu i ukrštenim korakom opet u 1-2 zaustavi. Ajde, isto iz ovoga. Ajde, ajde, imamo...
A što tako, što tako stidljivo baceš loptu tamo? Slobodno je pusti, evo ti, viš, daj mu ovako, evo. Ovde, ovde, džeb u stranu, 1-2. Znači, ako ide desna noga napred, ovde, ovde, džeb u stranu, 1-2. Ajde. I napred. Ajmo. O, što se sudovi? Dobro. Dobro, dobro, ajde, nema veze. Dobro, dosta. Dosta. Ajmo sada, ajmo sada da idemo u direktan polazak, znači. Daj mi je na ovu, ovde. Ja tebi ovde, idemo ovamo. Odavde, idem direktni polazak. I još jedan, jedan, dva. Znači, dobio sam loptu, desna, leva napred, ovde. Pinta, direktni, 1-2. Taj korak, tamo gde je lopta, tu, pretvorio sam ukrišteno, napred, 1-2. Ajde. Ne tu, ne tu, ajde da definišemo koja je stajna, koja je... Ajmo, ajmo. Teško, da? Ajde. Ajde, ajde, udri je. On je dobro uradio. E. I sad, ajde da sad, evo oni su već osetili šta tu posle svega ide. Tu sad može finta, pa povratak i tako dalje i tako dalje. Ajmo vaš četvorica, dajte lopte ovde malo, nek se odmorite se vi, a vi dođete ovde. Sad ću da pokažem sve ovo sad što sam ja pokazao. Možete da organizujete trening i da se radi sa završnicom na košu. Ja prosto neću sada da gubim vreme na to dok završi jedan, dok izađe iz vežbe, dok uđe drugi, dok uđe treći i tako dalje. Znači sve može se i diktirate, diktirate završnicu. Malo pre Filip pominjao neki šut, tako da se ja dobro čuo i tako dalje. Danas deca gledaju košarku, igrači gledaju košarku. Nema veze što on ne može to da uradi. I što će njemu u manjem procentu uspešnosti to da ispadne, tako dalje. Ali vi ne možete da ga pustite da to radi, a da to ne trenira. Sve što mislite da će u jednom trenutku on pokušati da izvede, vi morate da trenirate. I sve morate da trenirate. Sve ono što vi mislite da oni treba da znaju, što se podrazumeva, nije tako. Jesam li ti rekao šta smo ono, jesi se sećaš kad smo ono, jesi se sećaš kad sam ti rekao? To ništa ne važi. Ako to što si mu rekao, što si ga opomenuo, nije protrčao pre toga na svakom treningu. Ako to nije vežbao. Ako to nije vežbao, puj pike ne važi. To nema veze. Ajde vi, vaš četvorica. Ajde vaš četvorica. Ustanite. Idemo sad da se pripremimo za jedan na jedan. Gde su ove parovi? Parovi, ajde daći. Ti uzmi loptu. Samo da te ja pripremim malo noge. To ti uzmi loptu, stavi iza leđa. I ja ću da ga vodim. Znači ja sada da se ne bavim obukom odobre. Dva driblinga u stranu, promena. Dva driblinga u stranu, promena. Ti se krećeš, raširiš se samo, tako se raširi, i samo do polovine ovde, od polovine ćete da zamenite. Znači, neće diš do kraja. E, gledaj sad, samo nemoj da mi idete noga preko noge, nego raširi se ovde kratak, sve ispod dupeta. Ovo nije dobro. Idemo na ovu stranu. Evo ga, on odmah si petama, ajde. Tako. Ajde, sad ću ja. Ajde ti ovamo, sad ću ja. Ajde, te ćete me vodiš. Ajde, promeni. Ajde, slobodno, promeni. Ajde. Evo, dobro je. Dođu ti pretrče ovamo do one. Ajmo, ajmo. Ajde. Ajde. Ajde ovako.
Ajde, ajde, ajde. Ajmo, ajmo na... E, stani, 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 stani. Stani, sad loptu napred. Sad loptu napred, da. I sad ga ti teraj da promeni. Znači, nemoj ti da čekaš sad da on promeni, nego zamisli da je ovo lopta štit, jedan veliki ok. Najbolje bi bilo kad bi umjesto ove lopte bila ona... kako se to zove, ona lopta za fitness, ona ovo oblika, pa da možda gubi. Razumeš? Znači, tu, i ti sad krećeš. Ajmo, ajmo. Tu, i sad ću ja ga natrenati da promeni. Ajde sad na drugu stranu. Ovdje sad ću ga natrenati, tako. Ajmo. Ovdje sad ću ga natrenati. E, sad već preti ovaj da ću da se svalim, tako da nastavi ti. Ajde. Dobro. Tako. Pola, pola, pa za meni. Tako. Dobro. I sad driblamo. Sad driblamo. Ti će da menjaš iza leđa, a ti će da menjaš ispred. Ti guraš loptu. Znači, lopta nam je se isti. Guraš loptu. Što znači, ako ja idem tamo, a ti guraš loptu. Ne, znači, ti u ovoj ruci, ako je guraš. A ovdje, ako je vučeš, a idemo tamo. Znači, ti je guraš, i ja kad promenim iza leđa, ti promeniš ispred, i idemo, ajde. Ja ovdje. Ajde, driblaj. A u stavu se kreće, jebi ga. Jesi ti... Ajde, jebote, ajde. Ajde, ti iza leđa, on ispred, tako. Nemoj da ga cimaš, ništa. Ajde. Ajmo ovo, ajmo brže, ajde. I sad, ovdje opet možete da se igrate, da budete kreativni, da tražite razne promjene itd. Dobro. Stanite... Evo vam sad lopta. Za još jedan par, daj loptu tamo. Za još jedan par, ostavite jednu loptu, stanite u zonu šuta, u zonu šuta. Hoću napad da stavi nogu, napad da stavi nogu na liniju. Stajnu nogu na liniju da stavi napad, kreni se. Samo još malo da se pri. Znači sad ti pokušavaš da mu... agresivno, kontrolisanom agresivnošću, da mu izbiješ od ozdo loptu, tako. Digni loptu iznad glave, molim te. I sad mu priđi skroz tu, tako, zaštiti svoj nos i u laktoju ubaci tu, tu. Ti sada, ti pivotiraš, ali stajnu nogu imaš ovdje, ne možeš da pomiriš stajnu nogu, nemoj da se završi vežba, ti si ovdje, jebite. Jasno, mora trpiš agresivnost. A sad ćeš odatle da spustiš loptu, ne možeš da prebacuješ tu, nego spusti je tu. E sad, gdje ćeš ti kad je on spustio loptu? A da, ali ne možeš da budeš na njemu opet. I oni sad hoće da ide, znači moraš sad na daljinu ruke, sad si tu. Ovdje. A sad digni loptu gore iznad, pa samo priđi. Sad spusti vam dole, ovdje, pa sad tu. A opet, pa gore, pa tu. Aj se vam, pa tu. I pokušaj da mu je tako izbiješ, a stalno idete na promjenu nivoa. Idete blizu ili se pomeri od igrača. Ajde, ajde. I sad ovo, sve super. Šta fali? Šta fali? A ja nisam rekao, da? Šta fali ovdje? Kako? Bravo. Verbalno agresivno. Stao, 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 stao. Prodor, stao. Lopta, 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 šta god. Može da laješ na njega, misliš se mene tiče. Ali ne možeš budući, nema. Ajde da čujemo da... Da li možeš to da... Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! A što je? Ha? Što je smešno? Pa što vi ne radite? Ajde bre! Dva para... Nema faul bre, ko je faul? Vidi koliki si je, bro, te faul.
Kakav faul, bre? Faul? Faul ako si muško, ti će da čekaš da ti on da. Dobro. Sad idemo. Dođi ti ovom. Jeste zamenili? Zameni. Sad sljedeći nivo. Sad zanemari pravilan položaj u odnosu na koš koji čuvaš. A fokusiraj se na to da mu otmeš loptu. Znači on ako se okrene tamo, vidi oko njega. Samo igraj oko njega i probaj da mu uzmeš loptu. Nemoj da mu izbiješ. Ne, ubošćeš ga u oko ili nešto, nego probaj da mu je uzmeš. Znači sa dve ruke na loptu i probaj da mu je uzmeš. Ti malo istrpi. I istovremeno sve se dešava u nekoj ratničkoj atmosferi, a ne, nismo na baletu. Ajmo. A uzmi mu loptu, bre. Evo, ajde. A otmi mu loptu. Ajde, uzmi. Uzmi mu loptu. Uzmi. Tako. Ajde malo. Dobro. To je jedno, dve. I za kraj, spusti samo loptu dole. Svi spusti loptu dole. Pusti loptu to. Ne moraš baš tu. Izađi tu tamo. Hajde. Ne. Izađi tamo. Ti tamo. I jedan ovde, jedan tamo. I ovo je vežba koju ja često radim. Naravno, ja prenosim svoja iskustva. Ima puno ovde stvari. Ovde. Ima puno stvari. Ovo za mene radi. Za nekog možda i neće. To zavisi od mnogo faktora. Vi se potrudite, probate. Ja sam svašta probao. Pravio sam i greške. Probao sam, pa nije išlo, pa nisam više radio. Ali za mene ovo radi. Jedan na jedan vežbe se završavaju osvojenom loptom. Znači, pariran, svaki šut je pariran. Borba je do kraja. I uvek se trudim da razvijam neku agresivnost, pozitivnu, naravno, ne ovo. Stanite ovdje, nećemo da trčimo daleko. Ne treba ti loptu. Ne treba loptu. Znači, na prvi znak je step. Step. Na drugi znak je close out. Srećite se na polovini s rukama podignutim, verbalno agresivan šut. Odmah po close outu je box out. I u box outu ste do mog znaka. Znači, jedan drugog dupetom gurate. Izguraj ga tamo. Ili on, bit će da ćeš ti njega. Ha? Sad će da vidim, možda da bi ga otrov se čuo malim potrebom. Idemo, step! Close out! Box out odmah. Gure. I na moj znak skačete za loptu, hop, skok, skupi loptu i idemo u kontranapad. Ajmo još jednu. Ovo kako ste, ja sam. A sad ste jeli, jebik? Ja nisam. Nisi jeo? A zato ti se ne čuješ. Ja, to mora pršti sve, bre. Ajmo, step. Idemo, close out. Ja! Box out. Tu, ajde, gure. Ajmo, skok. Dobro, nije loše. Još ćemo odlično. I sad ću još jednu samo vežbu koja je ovde meni u pripremi je važna. Idi tamo, odbrana napad. Idi dole, odbrana napad. Ajmo, jedna lopta. Možete kolonu da napravite tamo, da pokažem samo organizaciju. Ali... Odbrana s polja. Kao, ovaj napad na aut. Dirigovana je vežba. Nema veze. Napad je na ovo, daj mu loptu. Idi do njega, dođi vam ti. Ti si samo spolja, ne moraš da budeš tako daleko. To je, hvataš ovde, 45. Evo, produžetak lakta. Ovde ideš driblingom i ide pas, spoljnom rukom. I ja sad upravljam procesom ovde obuke. Znači, ovde sam dirigovao s ove strane, desna ruka, dribling, desna ruka, pas, tamo s one strane, leva, menjaju strane. Ti ideš sa njim, kako si dodao loptu, napadaš backdoor, ti braniš backdoor. Ti izlaziš napolje, primiš loptu, ti braniš u denial.
ja bacam loptu koju ti sečeš s poljnom rukom. Odnosno unutrašnjom rukom, izvini, znači ovo ti je unutrašnjom, znači unutrašnjom rukom. Ne s poljnom, ne otvaraš se, nikad. I ovdje kad braniš ovaj, braniš backdoor, isto ideš ovdje, kako je bacio loptu, on ide vamo, tu do ovog trenutka, tu se opredeš i onda ovdje sečeš loptu. Kako je ovaj tamo i kontranapad, ideš na koš. Kako je ovaj tamo iseko, ideš ti u dribling. Jel jasno? Ne mogu. Sad gledaj ovdje pa ću da vidiš. Ajde. Ajmo. Stani, stani, stani. Izađi sa njim ovdje. Znači, dođi vam. Ajde. Evo ja ću pokušati. Dođi iza mene. Ajde, kreni. Idem ovdje sa njim. Idem sa njim sve vrijeme. Nemoj da ti trčkaraš za njega. Ajde. Ajmo, brže. Ajde, brže dole. Gledaj loptu. Seci, ne tom rukom, šta sam ti rekao? Kojom rukom gdje sečeš? Idi zakuci tamo, ajde. Ajde dalje, ajde, vidi govaj. Ajmo, backdoor. Tako, daj loptu vamo, čekaj, daj, daj, daj. Idi ponovno, ajde. Ajde nazad. Ne! Nemoj da mi se okrećeš, evo te, evo. Nemoj se okrećeš. Ajde, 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 ajde. Ajmo. Seci, seci, ajde. Beži, ajmo dalje, dalje. Stani bre, evo te. Gle, ajde, ne razumeš ti, dobro, nema veze, ajde, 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 brže, dole, ti, brani, brže vam, ajde ti seci loptu, vidi ga, pa ti ne možeš da sačuvaš nikog, jebote, ajde, ajde, ajmo, stani, stani, pa što da on napadne, zašto bi on napao backdoor sad, vidi gde si bio, stani ovdje, dođi ti ovdje gde si bio, i sad, što bi on napao backdoor? Kad sam ga sad naučio tamo da primi loptu u mestu i da ti je metne u razdeljak. E, nisam te tako učio, jebi ga. Kako sam te naučio da primiš loptu sad ovako? U mestu. A nije tako, ali dobro, ajde. Pa da. Da imaš pull up. Sve jedno koju ćeš nogu da pružiš. Pružiš ovu, ako ti se osjećaš komotnije ovamo, ili pružiš ovu i pull up. U mestu, ne ideš ka njemu. Ali zašto bi on to uradio? Što bi išao na backdoor? Kad ga ti čekaš tu. Zađi ovamo da ima smisla sve. Nađi logiku, pa daj. Ajmo daj. Ajde. Ajde, brani ga. Brani ga. Seci, ajde. Dobro, ajmo daj. Ajmo daj. Ajde. Ajde, prođemo. Ajde, prođemo. Da prođemo jedno svi. Dobro. Ajde, ti sad lane. Idi dole, jebote. Ajde. Nazad. A što ti, gdje si ti krenuo? To da bude tako. Tako bude. Tako bude. Tako bude. Dobre. Dođi vam. Dođi vam. Čije lopce? Dođi, stani ovdje. Daj. Stani tamo. Evo je sad, krećemo ovaj, ovo su vežbe završnice. Znači sad ono što smo propustili, ja to nisam ovdje. Jedan od njih dvojice je napad, drugi je odbrana, ja biram. Kome bacim loptu napred, taj je u napadu, ovaj je u odbranu. Ti treba bez driblinga da završiš. I ti ćeš to dobro da uradiš, zato što sam vidio kako se zaustavljaš na perimetru. Znači ovdje najjednostavnije, power stop, spoljna, unutrašnja rame, paralelno šut preko glave, ti probaj da markiraš. Gle, samo ti sad zadrži ovdje, ti mora da ga stigneš, ako bacim njemu loptu, ti mora da ga stigneš, i sada da čitaš da li on krenuo u korak. Ako on krenuo u korak, leva, desna, ti odavde hvataš kontra. Desna, leva, desnom rukom. Ako on ide u naskok, i ti na dve noge ovako. I ti ideš samo u vertikalu. Nemoj da se trudiš nešto da mu skačeš na leđa ili šta ja znam. I za tebi isto važno, razumiješ. Ajde, stani tu, spremi se. Sad ću da imamo, evo tebi se neko. Dobro, ajmo dalje, ajmo dalje, ajde dalje, ej, ovamo, ej, ovamo, ajde ovamo iza mene, daj mi loptu, ajde, dobro, daj, ajde, dobro, dalje, da prođemo samo jednom ovu vežbu, ajde, kontra, šta smo rekli, kako je on uhvatio, desna, leva, kako ti ideš, da, i leva ruka. Hajde.
Ajde, ajde, dobro, nije loše ovo sve. Ovo je super. Ti si bio. Dobro. On je bio, jel? Ali niste bili tu, aha, ovo ste se... Op, bravo. Bravo. Fir. E sad. E, sad je... I sad idemo u trening. Sad je proces obuke i sad je ono što ja... Odnosno što mi je posao, jel? Sad je ta... Sad ide pitanje ka njemu i sad mogu da ga pitam da li se sećaš šta smo radili. Jel tako? Znači, zna već. Da li je bio igrač u vidnom polju? Da li si video kako se zaleteo? Da li si anticipirao šta će se desi? Ili veruješ, ili si teo da ga posterizuješ i tako dalje? Sad je ta vrsta interakcije jako važna. Da ja znam šta da radim sledeće sa njim. Šta mi dođe i kaže, ma, ispala mi. To je obično, uvek neko drugi kriv. Ispala mi. Nije, znači, nijedan neće kaže, jebi ga. Glup sam. Ne mislim da si glup. Daleko od toga. To neće nijedan da kaže. Ajmo, ko je sad? Ti si bio? Evo, sad jesi. Ovo se prepo. Pa šut sa jedne noge, jebi ga, ajde što tako. Ajde. E, odlično, evo, već imamo, i sad imamo tu, čitamo i tako dalje. Ima sad tu raznih varijanti ove vežbe. I koga zanima, može to da pronaći. Ja sam napisao jedan članak u jedno, pre dve godine izašao, ja mislim, u Treneru i tamo ima dosta ovih vežbi i raznih varijanti ovih, tako da možete to da ovaj, koga zanima, može da pogleda. Ko je, dođi vam ti, okreni se ovdje. Ovdje ti vam. Evo, ti si napad. I stavi loptu na njegovo leđe. Ti si u stavu, ti si spremni da igraš odbranu. Kad ćeš ti da igraš odbranu? A kako će znaš kad on krenu u jednu stranu? Kako će znaš? Kad čuješ? Pa to je kasno, jebote. A zar nećeš da osjetiš nešto pre toga? Skloni loptu s njega. Pa kad skloni loptu? E sad, nisi mi ti sad u ovom trenutku toliko bitan. Zato što ti treba da reaguješ kad on skloni loptu s tvojih leđa. A ja hoću od njega da pročita na koju će stranu da ode. Da vidim gde će da se okrene ovaj, a gde će ti da napadneš. Ajde. A nisi ga ni pustio da se okrene, ti, tamo, ti si na njega otišao. Ti si otišao na njega. Ajde vidim. Evo isto. Ajde dalje. Na drugu stranu. Ajde dalje. Vidiš kako se okrenuo? Znači, gde napadaš ti? Šta ti napadaš? Sad si ti sklonio loptu i on se okrenuo ovako. Ne, ne. Ovako je bilo. On se okrenuo ovako. Šta ti treba da napadneš? Tako je. Tako je. A ti si se opredelio za desnu stranu, zašto? Jače ruke. E, i sad, posle toga mi znamo šta se deje i mi upravljamo procesom. Mi sad smislimo nešto, budemo kreativni i tražimo način da razvijemo levu stranu. Ajde. Bravo! Bravo! To. Nisi spretan, ali si pametan. Ajde. Op! A nemoj! Ne, ne, sve u redu, nemoj da si igraš, idi do koša, samo to. Ajde dalje, ajde, ajde, još jedno samo da pokušam, ajde. Čekaj, vidim gde sam stao, malo sam se zaigrao. Sad smo i mi gledali. Ne znam, koliko imam još? Imaš još. To je to? To je to, okej, okay, imamo dalje, šta je? Dobro.
Dobro. Evo, ajde sad, još ćemo jednu s hendikepa, idi ovdje na ovu stranu. Idi vam. Ajde ti. Sa unutrašnje strane. I sad ovdje, opet je vežba završnici. Ovo što sam rekao, sam propustio na početku. To je znači sve ovo što smo radili, pa sad. Dvokorak, naskok, polukorak, unutrašnja ruka, spoljašnja ruka, ispod i svašta nešto. To ti sad vežbaš. A da bi ja njemu to omogućio da uradi, da vežba, i stavio mali pritisak na njega, ovoga ćemo stavimo u neki hendikep. I zavisi sad od toga da li hoću da pomognem ili da odmognem, ja ću da upravljam sa ovim, da vidim da li je manji ili veći. Evo za početak samo čučno. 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 Ujebote, to nisam znao, to je kompletno to. Čučno, čučno. Tako, čučno. Na moj znak, ti idi završi, a ti ga stigni. Ajme, hop, brzo. Dobro, ajmo dalje. Može tamo pola. Može tamo, ajmo tamo. Ajmo leva strana, jebi ga sad, neće niko na levu. Na isprekidano tu, da ima on vremena da te stigne, ajde. Ajde ti u sklek. U sklek, ti će ga stigni. Pa neće oni tamo, neće oni, idete vi sad, idemo na izmenično ovdje. Ajmo, hop, stigni. Dobro. Ajde ti, sedi. A nemoj za njega da sediš, jebi ga, ajde da je neki slabiji igrač. Ne, ustani. Ti klek na jednu nogu samo. Koleno jedno dole. Samo tako, koleno dole, jebi ga, ti si u niskom startu. Tako. Ajmo, hop, drži. Ajde, ti sedi, ovo kreni leđa. Ajme, hop, brzo! Ajde, jebi ga ovdje. Reboj. Ajde. Nasloni se na njega, ajde. Samo pozadu. Ne, ovako. Evo, ovako. Ajde. Tako. Ajme, hop! Dobro, pazimo da mi ga svališ. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ajde, hoćeš ti. Ajde ti, nasloni se ti na njega. Lupi mu rampu sad. Tako. Gurni ga tamo. Čekaj bre, ej. Ja sam šef, jel? Sanje bre, gdje si pošao? Ajde. Dobro. Dobro, to je, ima tu još, ima raznih varijanta. Ima još jedna varijanta tu sad sa borbom za poziciju. Recimo, dođite ovam dole na, daj mi loptu. Ej. Odbrana napad. Tamo ti. I ko prvi do lopte, on je ovamo. Napad. Ko prvi do lopte, on je ovamo napad. Jasno? Ajmo dalje. Ja, ti, ne, ali to je to što si ti mislio, ali nisi čitao. O tome si radi. Probaj da tamo zaustaviš. Znači, ne da nastaviš kretanje sa loptom, nego da se zaustaviš, ispivotiraš ili eventualno uđeš u leđni pivot, polazak i tako dalje. Ovo, ajde. Imamo još jedan, ajde. Dobro. Daj, ajde. Evo, da smislimo još. Ovo će se ljuti, ajde. Ne, zašto tamo? Nemo, odatle napade. Sad sam njemu rekao. Tu gdje si uzvati loptu, kreni se i napade. Odmah. Ajde, evo ti ponovno. Ajde. Odatle. Ajmo, igraj. Pa nije dobro ovo. Ne znam zašto si dribling u mestu. Nije okej. Dobro. Doći ovamo. Odi. E sad. To su bile
napad je za završnicu. A sad hoću da probamo iz driblinga. Znači ono što smo radili malo pre u širinu, sad hoću da probate da napadnete close out igrača driblingom. Dođi. Ojo. Dođi. Ti si napad. Kreni se ovako. Ti si kreni ovako. Eto. Ti imaš ovu liniju. Ovdje. A ti imaš ovu crvenu tamo. Krug. Zagazi u krug. Zagazi u krug. Zagazi u krug. Dribling. Crvenu. Bela. Crvenu. Stani ovdje i napadni. Brže. Ajme. Brže. Napad. Op, bravo. Da ti nije ispala ovdje, ajmo dalje. Ajde, ajmo dalje. Fino, fino. Ajde. E, ima čunj. Jedno čunj, jedan ili dva čunja, da. Da. Ne, stolica mi je opasna. Može flašica vode. E sad, ovdje ima još jedan sad. Ja tebi nisam rekao da to radiš. Izađi close out tamo. Zato što je sljedeća stvar, evo sad je ovo se napravio pamet. I sad ja ako pustim ovo ovako, onda sam ovog dečka pogrešno naučio. Šta si trebao da uradiš ti? Ti, šta si trebao da uradiš sad? Ha? Tako je. A ne možeš da on napada njega kad on stao ovdje. Šta ima više ga napada, ovaj stao tu? Znači tu se dođeš na srednji ovdje i ovdje metni. Znači, izađe close out da bi imala smisla vežba. Ajmo dalje. Ajde ovdje. Ajde. Tebi teško sve jebati. Ajde. Brže, brže. Čitaj. Ajde. To snažnije malo. Uzmeš loptu, uzmeš njega pod ruku i to završiš. Hoćemo još jednu. Ajde. Odlično. Ajde, stani još jedno. Ajmo, hop! Daj, napadaj. Dobro, nije loše. Okej. Okay. Dobro, idemo u ćošak. Da. Odbran. Dajmo loptu. A ti imaš zadatak da obiđeš, kad obiješ loptu, da obiđeš čun. I kad obiđeš čun, onda napadaš. Nema tri poena. A ti kad odaš, pipni čelnu liniju i izađi u klozao. Da. Ajmo. Ti krećeš. Brzo! Parirej šut. To je malo. To je sada vežba za promjenu ritma. On se zaleće na tebe. Nemoj da šut preko ruke, nego tu. Promeni, gled, iščitaj. Napravi još jedan potez unutra. Završi ispod koša. Ajmo. E, ajmo. Stani. Ajmo na drugu stranu. Na drugu stranu. Ajde. Opet ovaj, vidi. I sad, opet ista priča. Pa što si ga napao? Pa što si ga napao tamo? Pa vidiš?
Ima i vežba, daj mi loptu, gledaj. Dobio si loptu, nemoj da gledaš čun. Nego dribla, gledaš njega. Ovdje. I sam on stao tamo. Evo te napadam penal, ovdje ću šut. On stao. Što si njega napadao? Čite. Ajde. Ajmo tamo. Ajmo tamo. Brzo! Gledaj njega. Ajde. Ajmo. Op. Dobro. Ajde dalje. I sad izisti. Imam previše ovih vežbi. Ajmo. Napad, odbrana s loptu. Mislim, tako napravio. Aha, trebamo tamo ču. Izvini. To je ovaj. To je dobar. A to je ovdje. Stani ovdje. Bez loptu. Okay. Dodajmo loptu. I ti desnom rukom oko onog čuna tamo. Ti ovdje i par red šut. Idemo šut ispod koša. Završnica ispod koša. Da, ovako. Brzo za njim, ajde. Brzo za njim. Brzo, brzo, brzo. Ajmo dalje, ajmo dalje, ajde. Ajde još. Još par vežbi. E, idem na penal, na penal. Na penal. Ajde. Ajde. Stiži. Op. Ho, ho, bravo. Ajde dalje, ajde dalje. Ajde, brzo. Ajde. Dobro, i odbrana tamo sa loptom, napad ovdje. Naravno, ja sad samo pokazujem vežu. A vi organizujete trening tako da ona ide i sa jedne i sa druge strane. Ja sam sad ovdje, bez veze sam otišao, uglavnom su svi driblaju desnom rukom, pa je otišao na desno. I tamo gdje treba da razvijate levu ruku, vi ćete na drugu stranu. Evo, sad ćemo da razvijamo levu ruku. Ide pas. Ideš ti oko ovog čurna, ovdje obrazaš. A ti ideš s ove strane. I sad ga zaustavi ga pre reket. Da ne uđe u reket. Evo, sad ćemo levom rukom da vidimo kako ide. Ajde. Brže. E, bravo. Dobro. Fino, vidiš, ovaj se snalazi. Ajde dalje. Ajde još 2-3 puta. Dobro. Hajde vas dvojica da vidim, baš mi zanima. Hajde. Hajde kako će. Hajde. Naravno. Da je. Mi svi znamo ovo, jedan na jedan, kao... Dođe dva igrača samo. Dva igrača. Hajde. Daj. I ovo svi znaju samo. To je sad i moderno, evo ga, ček, i jedan na jedan. I to je jedan na jedan. I sad, i ovo je najbolja vežba u stvari. I to bi oni sami trebali da rade. Ali šta ja hoću da kažem?
Ovo ja pustim, bez mog uticaja, na razvoj nečega. I ovaj će da dođe do nekog rešenja. On će da dođe do nekog rešenja. I što je najbolje, kad dođe do tog rešenja koje je sam izmislio, to će da funkcioniš. Međutim, on će da nastavi da ga ponavlja. I onda će da radi samo to što zna. I ja, ako ga pustim, ja ne upravljam tim procesom više, on će da se razvije do određene mere, ali će ovo da u nekom fizičko-energetskom smislu postane malo, kako bih rekao, bez odgovornosti. Bez odgovornosti. A oni jako rano moraju se nauče da sve što radi ima neku, nosi neku posljedicu. I ne može da se svede sve na 50-50. Ući će ili neće da ući. Meni trebaju malo veći procent. I u tom smislu su ove vežbe. Inače, ova vežba je super. Ajde. Evo. Op. Evo, mi možemo odmah da vidimo. Odmah možemo da vidimo razliku. Čije sad pustim to, sednem tamo, pijem kafu, jedan na jedan, kolona, oni igraju basket, ček, igramo, i on je upotrebio 6 driblinga na kvadratnom metru, bez ideje, da nije napao, probao da kreira prostor između, pa nije nešto išlo i tako dalje, tako dalje. Znači, to treba da se dozvoli, ali da se dozira u određenoj meri. Ne može stalno, ne može uvijek. Sad ćemo da pokažemo još par vežbi. Doći ti sa loptom tamo. Ovi ti ovdje. Idi tamo. Ti ovdje. Idemo hand off. Ovdje. Tako. I posle hand offa, on napada, ti obilaziš čun. Tu te je hand off. I, evo ti, u stvari, tamo će čun da ti bude, ti ovam. Brani ga. Imaš levom rukom iz hand offa. Napade. Ajme, dribble hand off. Brani ga! Ajde, ajmo na drugu stranu još. Ajde ovdje da vidim kako se snalazite. Ajde, ajmo. Evo još par vežbi gotovo. Zaustavit ćemo na vreme. Čide, on ide na desno, ajmo. Ajde, ide tamo brže. Tako, nisko pokupi, dobro. Ajde. Dobro. Dobro, bravo. Fin. Ajde. Dobro. Evo, sad ću da pokušam još par vežbi iz mesta. Ovdje sam dužan ovu vežbu malo pre što sam pokazao. Najprostiji uticaj moj na ovu vežbu bi bio da limitiram prostorno i vremenski napad. To je najprostiji moj uticaj na tu vežbu. Znači, posle uručenja napad ima zadatak da u određenom vremenskom periodu reši i ima, recimo, koridor koji ne sme da napusti. Znači, olakšao sam posao odbrane. I to je moj uticaj na njegov razvoj. Odbrana na blok, lopta kod mene. Jedna serija vežbi, daj. Napad u mesto.
Odbrana na blok. Na ciglu. Ciglu. Cigla, kerpič, cigla, blok. Valjda je to, je vemlik. Ha? Kako ti kažeš? Boks. Blok. Cigla. Brik. Laka. Ajde. Znači, na prijem lopte, close out, jedan na jedan, imaš tri dribling. Tri dribling. Može? Ha? Ajde. Ajde. Dobro, nisam ih upario kako treba. Hoćemo s druge strane, ajde, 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 ajde. Ajde dok se raspoloži. Ajde, brže tamo. Na drugu stranu. Ajmo ovdje, ej. Ovdje se spremi sljedeći. Meni loptu. Da, to je varijanta vežbe, iste vežbe. Ja sam ubrzao stvar. Varijanta iste vežbe, znači. Ide pas, close out. Ide pas, close out, pas. Da pomognemo njemu. Ali evo sad. Ajde. Odlično. Loša odbrana. Ajde. Što su tako daleko? Stani bre tamo. U mjestu. Ajmo. Kreni. Ovo je umoran. I osjeća se sigurno. Šut za 3 po 1. Ajmo. Hop. Bravo. Bravo. Evo šta je upotrebio. Evo šta je upotrebio. Tamo se mučio. U ćošku sa ovim. Evo sad je uradio. Evo. Daj ovdje, ajde, ej. Ti si zaspio. A što tu? Ti da ti bude teže. Da ti bude teže. Ti si... Ajde. Daj. Evo sad varijanta vežbe. Dodaš meni, ideš u close out. Hajde. Ajmo, daj. Dodaš meni i odmah close out. Šta mu ide? Spremi se sljedeće ovdje. Hajde. Hajde. Sad ja moram da objašnjavam tu. Jeste, nisam rekao. Moram da mu dam ideju. Čovjek boje se. A što nijedan nije, kad je ovaj krenuo njega, što nijedan nije ušao ispred njega? Utrč. Ako kaže da moraš da čekaš loptu. Viš da dva pasa ima, evo. Ima pas, ajmo. Pa, idi, close out. Ne moram da. Maši, maši. Pa to nije da... Ajde, daj. Pa pročitaj ga, uđi ispred njega. Što čekaš tu? Da bi driblo. Idemo. Idemo. Ajde da pokažem, samo da pokažem. Dodaj njemu loptu i kreni ka meni. Dodaj, kreni ka meni. Pa što, uđi vam. Pa onda da vidim, pa backdoor. Pa bez lopte, pa čitaj malo, pa igraj se. Sad će on odmah da uđe ovdje. Evo da vidiš, ajde. Ajmo. Naravno, ovo ne valja ništa, zato što ovaj ne igra odbranu, umoran i tako dalje. Ja sve razumem, ali sad ovo da je pravi neki trening, onda ide štap. Pa onda on uradi dobro, onda ide šrga rep. Pa opet, bravo, malo bravo, bravo, bravo. A onda opet se ovako poneo u odbrani, a onda opet štap. Malo po guzici, malo ovamo. Malo ceo tim, onda se okrene tim protiv njega, onda ga oni teraju svi kako... A to je vaš zadatak. Ne, ovo što sam rekao malo pre, daš loptu i kao, jes danas jedan na jedan. Daj kafu ovdje i tortu. Ne može. Mora se oznoji čovjek za sve. Ajde. Mogu si iza leđa, čekao sam da uđeš iza leđa. Dobro. I ovdje ima raznih varijanti. I sad da ne znam dalje, ima tu... E da, ovo mi je posebno važno. Ajmo ovdje. Daj. Ajde tamo. I ovo radim često.
stanje na prvu skakačku. Ista varijanta kao i ovdje postoje, mogu da bacim odmah, mogu da čekam da mu olakšam da ide pas, može on da izlazi tamo, ali je jako važno da ovo vežbate, zato što posle svih ovih, ovo se u stvari, to je kao power step neki, push, da izađe nazad u ovom dropu, i ovdje sad on ne smije da mrda noge. On sad ovdje mora da reaguje iz mesta, bukvalno, ili toliko malo da uradi ovo da ne bi izašao napad. Nema ovo. Evo, gotovo, izašao sam napad. I to mora se vežba. I sad ovdje on može da prijem lopte, pa direktnim polaskom prijem lopte po ukršteni, mora da čita njegov close out, može da šutne odmah i tako dalje. Kako ćemo? Hoću da ti olakšam. Daj mi loptu, ajde. Daj meni, ajde. A što? Pogledaj, lopta došla do mene. Vidi, doletela je do mene lopta. A nisi krenuo. A ja ti malo prije kažem da ti olakšam. Čim dodaš, idi ovamo. Ali dodaj mi oštru loptu. Ajde. Ajmo. Pa trči, bre. Dobro, umoran. Ajde, probajte još dva puta. Daj. Ajmo. Pa ne, zašto ka meni? Pa uđi po čevnoj liniji. Pa uđi po čevnoj liniji, zakuci. Čitaj ga. Ajde, daj. Pa obišao si, već si pobedio si ga. Pa, zašto se vratio? Pa to je tačno, nemaš pojma. Pobedio si ga. Ajde sad ostani u mestu, jebi ga, dodaću ti loptu tu, nemoj nigde da ideš. A ti brže daj, ajde, brže mi daj, vidim da se... Uj, jebi ga. A si i ti namazan u pičku, makar. E, sad ćeš da trčiš ovdje, ajde. Ajde sad, trči, ajmo. Bravo! Pa što nisi završio ovdje desnu ruku? Odmah, prednji pivot, desna ruka, šta, kraj. Sačekao si da se spusti. Ajde, delo. Ja sam te iznenadio ovim pasom. Znam. I, dobro, to je. I sad ćemo još jednu. Ovdje ćemo ovako. Dođi vam ti. Odi vam. Ovo je odbrana. A ti si napad. Ovdje. Čekaj, malo ćemo da razmaknu. Ovdje ja ne volim stolicu da koristim da se ne bi povredio neki, ali bi bilo dobro da je čun, da imaju neki, jer oni će sada da krenu, da trče preko ovih, kapica. On će da trči preko, a treba da trči okolo. Šta hoću ovdje da provociram? Ovdje hoću da provociram ovoga da mu diše za vrat. I da ovaj reaguje odmah po prijemu lopte i pod ovim pritiskom da završi. Znači, kad ja dam znak, ti te ga uhvatiš što pre. Al s ove strane. Ne bre, okolo. Uj, jebe mu, majko, kao što sam baš... Eto, sam rekao da će odmah da krene okolo. Sam rekao da će krene okolo. Nemoj da ulaziš ovdje, samo ovako, probaj da ga uhvatiš. A ti ovuda i po prijemu lopte odmah da ideš na košta. Samo se okrije. Šta bre? Samo se okrije, ne vidim bako. Ne bre, ideš ovuda ti. On tebe juri ovuda, a ti ovuda ovako. Evo. I sad primiš loptu od mene i ideš da završiš, a on će da se trudi da ti parira šut, ali da te ne faulira. Nemoj da ga... Ajmo! Trči. Ujebote, ali ti... Ej! Sam da ja nisam vidio ovu vežbu 1000 puta i da ne znam da je ovo moguće, ja bi sad ovo izbrisao sve. Evo kako si ti uradio, a ovi ljudi gledaju, on je tamo snimio, nikakva kao budala vidio, ovo nema veze. Kako bi rekli ovi moji, niđe veze, jebote. Ali da ja ne znam da ovo radi. A sad me tera on da ja jurim ovoga, jebi ga iza leda pokazujem, da se sramotimo. Daj, ajmo dalje. Ajmo dalje. Ej. Znači ću ja, izvini, dođi ti, vamo. Uhvati ga pre nego što dođe ovoga. Stani u stav i reaguj na znak ovamo i čapi ga ovde, uđi ovako i tamo ga izguraj, skroz na aut ga izguraj. Ne daj mu da primi loptu.
Aha. Op. Op, malo si ukro. Nema veze, ali već nešto na nešto liči. Ajde. Gde mi ovaj? Dođi ti i ovaj, ajde ti. Igraj ti odbranu. Igraj ti odbranu. A igraj odbranu, dođi ovamo. E sad isto s druge strane. Ovde je leva ruka malo. Ajmo. Op. Drži. Ajde. Ajde. Dobro. Okej. Okay. I još ću jednu vežbu, samo ovo iskretanje. I završit ću, neću da vas više peglam. Ima ovdje svašta nešto. Gledaj sad. Odbrana s loptom. Ne. Napad sa loptom, odbrana bez lopte. I sad je, sećate se malo pre, vežba je dirigovana bila. Vežba je bila dirigovana. Sad ide pas. I trčiš ovde na ovu poziciju. Ide pas. Njemu. I close out. Ti meni mora da dodaš i onda nastavljaš demarkaciju. Da će da uđeš ispred njega, da će da uđeš na backdoor, ali nastavljamo kretnje. Ako nisi primio loptu ovde, ideš u. Preveslaj, kontakt, izađi napolje, primi loptu i odmah ga napadni ovom. Čekaj bre, stani! Ovo je bre, se prepoje. Ovo je bre, reaguje, odmah mu vrati. Pa, šta si mislio? Da ode tamo? Pa što pre, baciš loptu, pre će da ga stigneš. Pas, pas. Čekaj, dođu. Stani. On počinje bre. Ej bre, on počinje. Ajde, ajmo, kreni, brže, brže, brže. Dobro, sad ovaj pametan, sposoban, a ti ne gledaš loptu. Ajmo dalje. Ej, ajmo još 2-3 puta, pokažemo i gotovo. Ajde. Brže! Odlično, vrati se nazad sad. Pa može, ti nisi ti lud, jebote. Nisi ti glup, jebote, a? Bravo. Dobro, dobro. Uglavnom, ne znam, verovatno sam preterao. Da li ima neko pitanje vezano za ovo? E, još jednom da vam se zahvalim što ste ostali. Hvala vam što nemate pitanja. Ćemo brže da odemo odavde svi. I imate izvore ove, pronađite ako vas zanima, ima puno, puno više ovaj primjera. Ja sam samo izdvojio neke koji mi se čine ovako najzanimljiviji, sad ovako dinamični, jer odmah da vam kažem, ima vežbi koje sam izbacio prosto zato što znam, evo kao ova ovde, to je novo za njih, ja sam video da je to novo. I ta vežba da sam je ovde, da sam trošio vreme da ih obučim, rekli bi, vidi ga ovaj, ne zna ništa. A nije ni to ovaj isključen. Ali ja sam ovde sad u prilici da prenesem svoja iskustva. A ovaj, a vi kako vam se sviđa. Ja se nadam da možete da nešto od ovoga iskoristite. I hoću da podstaknem u stvari na razmišljanje. Nemojte, molim vas, da ovo shvatate kao ovaj crno slovo na belom papiru ili uklesano kao, ovo je bez veze, ja sam isto pola od ovih stvari video pa prilagodio. Radim ono što radi za mene, što meni odgovara. A vi, ako uspete iz ovoga da dizajnirate nešto novo, super, super. Tako da, ne znam sutra šta smo i gde smo, ali nadam se da ćete da dođete, nadam se da ćete da se vratite. Hvala vam i sve.